Od Boga je dar biti drugačiji, biti svoj i poseban. Ako si prijatelj, ti ćeš razumeti i takvog me prihvati. Iste na stvari bole, ja smijem se i plačem kao ti. Ne okreći glavu, upoznaj me, kad bude teško pomozi mi. Lako je, lako je otići, zar ne? Lako je, lako je kad ruši se sve i čini se da nema niže. Hrabro je ostati i bori se sve. Dan 10. Bliži se premijera Šekspirovog Otela u izvođenju drugog 3. Konačno smo kupili i Imalin za Nurudina, jer je Otelo crnac, pa je i Nune morao da pocrni, naravno, uz večite Milkanove komentare. Idemo. Idemo, peti čin, druga scena, Otelo i Dezdemona, izvolite. Dakle, vas je zli Jago ubedio da vam je žena neverna i vi sada pokušavate da smognete snagu da je ubijete na spavanju. Je li to jasno? To neka komedija. Nije komedija, Milkanova je tragedija. A na vome da je tragedija, profesore. Je li taj crnac oficir, razumete? Jeste oficir. Ako je oficir, on ne može da ima taj trbuh, bre, tako. On je povijen, on može se maži. Milkane, pa nije on dimničar, on je oficir. U redu je, molim vas. Može da bude Pravko Strela. Dogovorili smo se da se ne mešate, molim vas. Neću se mešam, ali da bude Pravko Strela. Dobro. Da prođe ovaj mandan, molim vas. Možete da gledate, nemojte da se mešate, molim vas. Gospodine Ibrahimović, ispravite leđa. Eto. Šta se dogodilo? Dobro, i počnite konačno, molim vas. Najzad proba počela je. To je uzrok. To je uzrok, moja čedna dušo. Al... Da mu ne kažem ime. Da mu ne kažem ime, čedne zvezde. To je uzrok. Ipak neću. Ipak neću njenu krv. Dobro, gospodine Brkeviću, molim vas, ne razumem. Dve nedelje se mučite sa tim tekstom. U čemu je problem? Možete ne mogu da razumem u čemu je problem. Pa nije mi jasno šta čovjek priča. Pa kako vam nije jasno, on govori o uzroku koji ga tera da ubije svoju ženu. Dakle, govori o izdaji, govori o preljubi. Ne znam šta tu nije jasno. Pa ali ona ga nije prevarila. Pa nije. To znate vi, ali ne zna vaš Otelo. Razumete? Vaš Otelo to ne zna. Morate da se stavite u njegovu poziciju. Molim vas, Viktore, idite i pomozite mu da nauči ovaj tekst. Molim vas. Naravno, naravno. Milivoje, donesite kamin ovdje. Kamin. Da. Spletke krenuše za tim. Ja onaj Nurudinka dobio ulogu samo zbog visine, eto šta se dešava. Ali ja bih bio savršeno telo. Kome je svanulo, a kome smrklo se? Laro, dajte sitnu rekvizitu. Dobro. Jeste, razvijem, nego nešto bi se malo zavrtalo. Dobro sam sad, hvala. Ne, nema potrebe da forsirate. Mislim, ipak ste bili nedelju dana bolesni, nema razloga da preterate. Ne, stvarno, dobro mi je. Mislim, toliko mi je dobro, ja bih mogla sad i da glumim, ali stvarno mi je dobro, evo, sredit ću sad ovo. Gospice Stanković, već smo razgovarali o tome. I meni je žao, ali prosto niste bili tu kad je bila audicija, a nije fair da nekome sada oduzmem ulogu.
Razini, izvinite što kastim, malo sam se uspavao. Dobro, da li sam ja rekao 100 puta da se ne kasni na probe? I jesam li rekao da neko ko zakasni 2 puta da će ostati bez uloge? Jesam li? Pa dobro, imam samo 6 replika, što? Pa dobro, vama je 6 Šekspirovih replika samo, jel' tako? Da. Vidite, predstava je kolektivni čin. Tu nema nevažnih uloga. Razredni predstav u kojoj glumi Dušan je kolektivno samoubistvo. Meni ne preostaje ništa drugo nego da vašu ulogu dam gospođici Stanković, a vi ćete, Dušane, biti rekvizita. Razredni, hvala vam puno. Evo, stvarno, neću kasniti i trudit ću se da ne padam više. Hvala vam. Donesite šta treba. Ljubav i ljubomora. Vidi i ovu Zekinu. Izgleda da nije igrala samo jedno veče. Mala zna kako se steže obruč oko tipa. Ma daj bre, ona mi uopšte nije za Zeku. Vidi kako je površna. Hmm. Površno u svakom slučaju, mada bebo, meni čitav ovaj razgovor aludira na najprizemniju ljudsku osobinu, ljubomoru. Ma daj bre, Tiko, nisam ja ljubomorna. Mislim, ja imam dečka. Mi smo bliski i možemo da budemo još bliski. Jel to bliski znači bliski, bliski? Šta bliski, bliski? Bre, šta radite? Šta pričate, glupo? Šta se privatavate vas dvoje? Ovo je tragedija, ja imaš napolje. Ha, Rakiću, bre, tragedija! Anja, ne tako bliski. Mislim, jeste da on mene primorava na sve to i... Mislim, nemam više izgovora. Morat ću da mu kažem da nisam spremna, pa nek šizne, baš me briga. Pa nek šizne! Šta kao, ti njemu duguješ da spavaš sa njima, on tebi ne duguje čekanje. Devojko, ženska prava. Kristina, živela ženska prava. Da? Molim te, samo nemoj brushaltera da pališ. Da kažem. Šta? Pa za Zeku. Ne. Ma, Lara će nam ići, ajde idemo. Ponek na ići. Pa, nisam joj rekla. A što? Pa, taj nije bila negdje dana u školi, misliš, kako da je kažem? Ne mogu da verujem, trpim tu gusku godinu i po dana. Pa, istrpi još malo kad već ono, godinu i po dana trpiš. Dobro, a kaži joj što pre. Kevem i Jadranke, poljubit ću te pred njom. A to... Dobar dan. A, dobar dan, gospođo Stanković. Kako je gospođica Lara? Dobro je, dobro je. Larica sad živa i zdrava da kucnem u drvo. Nego, Lara mi je rekla da je dobila danas neku ulogicu u predstavi. Da, u predstavi koju radimo za dan škole. Mislim, ja znam da vi to probate već nedelju dana i da se ona kasnije priključila, ali... Jeste vi baš sigurni da ne biste mogli da joj date neku malo veću ulogu, onako? Znate, ona je imala kurs glume na manekenstvu i bila je stvarno najbolja u svojoj grupi, a to je žestoka konkurencija, znate i sami. To su sve najlepše devojke njenog uzrasta. Ja nekako mislim da je ona posle ove bolesti upala u neku depresiju. Nekako je, mislim da joj treba ta intelektualna stimulacija. Ja mislim da bi je ta da bi joj to baš ovako diglo. Pa, jeste, nego znate kako, ja bih vrlo rado da joj izađem u susret, ali naprosto ne bi bilo fair da nekome ko već dugo vremena radi tu ulogu, da mu je sada pred premijeru oduzmem. Ali smislit ćemo neki način da Lara dobije tako malo više mesta, pa da joj odvratimo misli od bolesti. E, hvala vam puno, hvala. Ma daj, znači, totalno je u folu što si dobila ulogu. Pogledaj ovog Doleta. Znači, onako se ne bi komirao na sred scene, mislim, ništa mu ne bi bilo. Eto, bit ćeš 100 miliona hiljada puta bolje od njega.
Iva draga, naravno da ću biti bolja od njega. Mislim, iako imam onih 6 bednih rečenica, ja ću biti najbolji glasnik u izvođenju od tebe. Larica od carica. Pa naravno da ćeš biti najbolja. Mislim, ti i ja ćemo da izvučemo u predstavu, da izvadimo. A ne onaj Nune, majko moja, gledao sam jednu probu. Sreće, onaj tekst. Ko da je retardiran, ne daj Bože. Šta bre, ko da je retardiran? Retardiran je strašno. Retardiran, evo kažem, retardiran. I smrti. Pa dobro, i smrti. E, a ni to ne bi mogo čak... A nema ove Viktorije. Šta radi ono u Ostalović? Pola sata u ovom WC-u, šta? Sunča se solarijom, nije dovoljno garava, jel? Dobro bre, prestanite više da ogovarate drugove i drugarice iz odeljenja. Bolje da uzmete da se spremate za tu predstavu, jer znate što je Razini rekao? Nemate pojma. Rekao je, ako budemo bili dobri, ima da nas vodi na Sterino pozorje. Čoveče, pa ja nemam dovoljno dobar scenski pokret za Sterino pozorje. Pa nemaš to što nemaš kada vežbaš, jer ogovaraš po ceo dan. Ko te sprema za scenski pokret? Ti me spremaš za scenski pokret. Ja te spremam za scenski pokret. Ajde, idemo scenski pokret. Ća! Sr, knjiga ne ide na glavu kad vežbamo. Tanč, balans, ideš. Pitam ja, a kad ćemo mi da pređemo u neku malo ozbiljniju vezu, a? Pa ne znam, Aleksa, mislim, ili smo u školi ili na probama. Dobro, znaš šta malo, mnogo ti mene zavlačiš. Pa pogotovo u ove poslednje dve nedelje, pa jesam bio kod tvojih naručku. Jesam ih upoznao. A pritom ti još kod mene nisi bila, pa ispade ja sam ovde žrtva. Ma nisi žrtva. Ne treba ti da bude žrtva, naprotiv. Nisi, Aleksa, žrtva. Tebe moji više vole nego mene sada, čoveč. Da, ali ja bih htio da me samo ti voliš. Znam, Aleksa, ali daj mi malo vremena, čoveče, čekaj da se sve ovo završi. Moraš da me razumeš, imam tremu. A što imaš tremu, ne ujedam ja. Dobro, ne ujedam mnogo, ali... Ma ne tremu od toga, Aleksa, nego... Sad će premijera, predstava, lik, razumeš? Pa dobro, će da dođemo kod mene da vežbamo lik. Pa... Dobro, aj, nećemo. Ali, čim prođe ovo, obećavaš mi da ćemo preći u ozbiljnije malo, a? Obećavam. Dobro, ajde, idem ja sad učim geografiju, ništa nisam stigla da naučim. Dobit ću trojku ako ništa ne naučim. Ajde, vam, molim. Ajde. Ćao, Zip. Ćao, ćao. Šta ste vas zajebala sere ovdje, a? Humor. Kupače. E, Laro, je li ti bolje sad? Super mi je, šta hoćeš? Ništa, nego ako ti budeš nešto htjela, tipa neke beleške ili sveske, mogu da ti dam. Spremila sam, pošto pitaju od sledeće sedmice opet. Ne treba, hvala, sredit će mama kod Arsića da me poštede. Jo, izvini, zove me mama, molim ti, izvini, samo sad. Halo, mama. Nemoj, molim te. Večer manđe sose. Mogu da te pozovem kasnije, molim te. Zvaću te kasnije. Šta, Viki špari? Jeli, Viki, šta si ti to malo pre rekla? Lara, videla sam te! Dolazi ovam! Mama, ne možeš da se deraš sad pred celom školom. Slušaj. Sve sam sredila s onim tvojim upeglanim, ali neće ni da čuje za glavnu žensku ulogu. A znaš šta? Za to si sama kriva. Ti si baš morala da jedeš pljeskavice i da se otruješ pred audiciju. I uopšte ne znam kako ti misliš da praviš karijeru u show biznisu ako stalno praviš iste propuste. Ti si zaboravila da će Arsić na predstavu da pozove onog svog prijatelja, onog filmskog reditelja što je te na ovoj, te na onoj premijeri. A? Pa nisam zaboravila, ali stvarno nisam jela pljeskavicu, znam da ne vodiš kad jede brzo. Ma ništa ti ne verujem. Ali sam spremna da zaboravim ako mi dokažeš da se kaješ što si me izneverila. U redu, mama, uradit ću sve što hoćeš. Pazi, ovako ćemo. Ti ćeš da spremaš tu nikakvu ulogu, ali ćeš paralelno sa tim da spremaš i glavnu žensku ulogu. A ja ću već umeđu vremenu da smislim kako ćeš da je dobiješ. I nemoj, molim te, te tužne face. I ovako loše izgledaš. Kasnim na pilates zbog tebe, čurko je!
Koliko ta pokta. Ako da sudeći po rečima majke, gospođice Stanković, ona je imala vrlo ozbiljnih zdravstvenih problema. I samo bih vas molio da gospođicu Stanković ne ispitujemo svi u isto vreme. Dobro, Arsiću, ja ću da je pitam nešto lakše. Toliko od mene. Ne znaju oni šta je prava muka, prava bolest. Ja sam operisala tumor pre 25 godina, ali ovi naši kasapi sve mi izvadili, znaš. Tad su tako jedino znali, ali nisu morali uopšte. Nisu morali. Jo, Rado. Posle me ostavio i muž. Hteo decu, znaš, pa šta će mu falična žena. Bože, kako je to strašno. Pa niste mogli da usvojite ili možda da se preudate za nekog drugog kome to nije važno? Ne. Nisam htela da reskiram po drugi put, da se razočaram, razumeš? Šta mi fali ovako? Imam svoju profesiju, svoju kuću, svoju mačku. Rada, je li vama teško? Nije, nije. Kad vidim ovu decu, današnju kakva su, nije mi ni žao što nisam rađala. Ajmo na čas. Evo da vidimo, Lara Stanković, trovanja. Dobro bre, Srbine, bre, šta si jela kad se tako teško otrovala? Ugrizla se za jezik. E, nemoj tebe da ugrize za jezik, znaš? Ne daj Bože. Ne daj Bože. Sovrliću. Kako ćeš tek sve da zasmeješ kad te prozovem? Slušaj, Laro, evo ovako će Kijača da uradi. Za sljedeći čas da naučiš sve o Kubi. To je jedna lekcija, ništa teško, tako? Hvala, profesorka, stvarno. Nek ti pomogne ova naša Kubanka. Čula šta sam rekla? Da pomogneš Lari da nauči sve o Kubi. Da, naravno, profesorka. Letovala sam na Kubi, tako da znam dovoljno. Hvala. Ajde, sad je vreme da padne neki kec. Ajde, vidimo. Teodora Protić. Znala sam. Profesorka, pa ovi še stvarno, mislim, nema smisla. Mislim, ja se već dva časa spremam i uvek nekog drugog prozovete. Što ne kažeš, Srbine, bre? Ja cenim dobrovoljce. Ajde na tablu. Ajde, evo jedna laka stvar. Da kažeš sve što znaš o Nemačkoj. O Nemačkoj? Nemačkoj. Pa znam ja Nemačku. Znam je ko Srbiju, znam. Ajde. Nemačka... Pa Nemačka je poznata po Hitleru, je poznata Nemačka. Da. Pa jeste profesorka, kako nije? Šta on je bio? Inače, Nemačka je tu, u centralnoj Evropi se nalazi. Ona je, eto, da, ona se, od svih tih evropskih zemalja, ona se graniči sa najviše zemalja, graniči se sa Danskom, graniči se sa Belgijom se graniči, graniči se sa Francuskom. Inače, Francuzi su poznati po vinu, oni prave mnogo dobro vino i po siru. Čekaj bre, Srbine bre, kakve veze ima Francuska, nisam te pitala za Francusku. Pa što, profesorka, on je Kanski festival Kusturica. Dosta. Pričaj o Nemačkoj, lepo. Pa pričam ja, mislim, nemam te prekida tu izlaganju sad ću. Ajde bre, požuri, treba još da izrašetam. Koji kraj? Nemci, Što si javio kad ništa ne zna? Pa sigurno se zbunio, šta hoćeš spasiti od sigurnog keca? Političke pretenzije prema našoj zemlji. Čekaj, da pričaš bre, to je politika, ne pitam te to. Pitam te... Dole, brate, budi se, ovo moraš da vidiš. Pa, on nema pojma. Moj car, tate, znači. Jako plavno. Oni su tako lepuškasti i bave se proizvodnjom automobila i futbal im je razvijen i muzika, evo grupa Rammstein, ako ste čuli. Molim? Rammstein, to je grupa, profesorka. Muzička grupa, da. Akiću, slušaj. Nemoj da me zamajavaš, znaš kako, ja se slažem ti tvojim stavovima. Koliko god se slažem, ja ipak moram da ti dam kec. Pa što kece, profesorka? Pa sve sam znao. Sve si znao o politici, ali nisi znao o geografiji, Rakiću.
Pa, profesor, kada nije te politike, ova Jugoslavia se ne bi raspala. Ja se tu slažem se, ali to nije u gradivu, žao mi je. Jedinica, ajde na mesto. Dobro, profesor. Izvini, kakav je ovo kamikaza potez bio? Da verujem, čoveče, koja si ti glupača, pogledaj ga samo. Ma koliko puta moram da ti objašnjavam da ne možeš da budeš sa Ognjenom, koliko puta, bre, on je Šabanino, nije naš nivo, čoveče. A daj, Laro, mislim, šta, stvarno je dobar prema meni, znači, sunašce malo. I šta, kao meni ne može niko da mi se ono, pa da mi se đa. Čuješ ti sebe, sunašce, da mi se đa. Ma što je to bitno da ti se đa ili ti se ne đa? Bitno je... Pitan je tvoj rejting dok si s njim, razumeš, reputacija, devojko. Trgni se malo. Mislim, daj, u ostalom, Laro, makar me ne vara kao što tebe vara tvoj Aleksica. Zaboravljaš da mene Aleksa vara vi sa tobom. Ovog Dejana očigledno nema. Doneću ti vodu, bolje ne zaslužuješ. Lara se ofucala skroz, a i kučka je, brate. A ovo Viktorio je dobar lik. Mislim, riba i po, nije daska kao Lara. A i ono, Viktorio je ono kao J-Lo tip, znaš. Jesam ja to čula, neke daščice, J-Lo, ovo ono, a, Lara daska, šta je bilo, a? Ma nisu oni mislili ozbiljno, niste mislili ozbiljno. Jedino što Viktorio ima zajedničko sa J-Lo je ono... Pozamošno, dupe i ciganski tenje, jel ciganski? Jeste, yes. Mislim, na to smo mislili. Ciganski tenje. I da sad napravimo jedan mali remize na cijelu ovu priču. Dakle, Kuba je, kao što znate, ostrvska zemlja Srednje Amerike. Znači, zbog svoje blizine sadu, ona je bila od strateškog značaja u doba hladnog rata. Evo ovde možete da vidite ovog kastra, to vam je ovaj ovde sa brkovima, ružni. A ovde desno vam je ovaj Che Guevara. Da, to je što se toga tiče. Kao što sam već rekla, glavni grad Kube je Havana je glavni grad Kube. I, dakle, Kuba danas izgleda prilično jadno i bedno, kao što možete primetiti. Evo, to vidite najbolje na ovoj ovde sličici. Pređi na geografiju, ajde. Profesorka, samo sam mislila da podsjetim našu dragu Viki. Mislim, vidim koliko pati, koliko je nedostaje svo to smećište i taj smrad tamo. Evo, mogu da ne nastavim. A inače, to možeš da vidiš Viki ovde kod nas, ispod mosta, u Cigan Maloj Velikoj, kako li već zovete ta vaša naselja. Šta pričaš? To pričaju o geografiji Kube. Da, evo, u geografiji vidite ovi ovde ljudi. Ovo me nešto, ovaj čovek me prilično podsjetio na našu Viki. Verovatno je neki dalji rod ili ujak. Podsjeća na naše cigane. E, vidite ovo ovde decu, to je verovatno familija naše drage Viki, ne znam šta ona ima da nam kaže na to. Prekini da nas mračiš, jel važi, pošto ona definitivno nije Romkinja, njena mama je sa Kube. Dobro duše, nisam pominjala nikakve cigane u vezi sa njom, šta ti, ja sam samo spomenula da podsjećaju liče. Šta si slava? Šta pričaš to, šta lupetaš tu? Lepo sam te pitala. Da pričaš o Kubi sa geografskog stanovišta. Dobro, profesorka, evo sad ću pričati. Znači, ima tamo zgrada i za nas normalne ljude, mislim, za belce. Dosta do te zgrade od čvrstog materijala. I tamo žive cigani. Neka priče šta god hoće, tu smo mi, to je najbitnije. Jeste. Jao, Ivo, osjećaš kako ovde smrdi nešto. Daj, ne smrdi. Smrdi, u pravu si. Ali ne znaš to. Daja. Viki, e, Viki, ajde dođi večeras kod mene na neku bleju, neku sedaljku, pa da mi malo gledaš u šolju. E, povedi sestri i braću, slobodno. No, ako ne znaš ni koliko ih imaš. Stavit ćemo ih na terasu. E, da mi gledaš malo dlana. I u pasulj. Pasulj. Mogu i u kugu. Jovana! Jovana, kupi sebi mozak! Ej, Viki, kako se zove ova ciganska kuća na točkovima?
počinje na č, a završava se na ga. Ima 4 slova ima. 5. Čvrga. Pa nije, Zeko, čvrga. Čvrga, čvrga, ajde. Pa nije. Moronu, garantujem da ne znaš. Sazno se da je ganci. Ne, mislim, molim. Ćao, Zeko. E, gde si? Ćao. Gde si, Esmeralda, da unci zagonješ? Što ima? Aleksa! Ne se drži. I aj baci neku psovku na ciganskom, čuo sam da su gadni isto ko vi. Jel, hoćeš? Hoću da ih pomognem. A? Što je, pa zezo sam se. Se ljutiš, Esmeralda? Dobro, Viktorija, Viki, zezam se. U Viki beš. Nije, ljudi, ajmo do kafića. U kafić, s njim. Nema šanse. Ja ne idem. Ja ne idem s Gancem. Izvini. Hoćeš ti, Viktorija? Idi kući, razumem. Idi kući? Što je što nemaš pare? Pa sad ću ti dam pare, nije problem. Nećeš pare. Evo ti, za obrazovanje i za piće i za hranu i leba. Ne, prekidiš. On! Znači, šta? Hajde, dođi, mama. Što? Zezao sam se, šta? Ma šta si se zezao? Da si ti normalan, zašto je tako prozivaš? Pa nisam ja kriv što je Ganci, šta da je radi. Ej, da jeste i da nije, ne smeš tako da se ponašaš prema mojoj drugarici, čoveče. Dobro, ne možeš ti tako sa mnom da pričaš, to pod broj 1. Pod broj 2 ne možeš da pričaš tako sa mnom, jel ti jasno? Nije mi jasno. Šta ti brine jasno? A pod broj 3, nisam ja kriv što oni smrde i što mi vonjaju tamo ispred zgrade i što džaraju po onim kontejnerima i što mi smrde ispod mosta i što ne znam šta više radi. I šta radi? A što mi zavijaju ko majmuni u autobusu, šta ćemo s tim? Gospodine, ti se ne voziš autobusom. Pa zbog njih se i ne vozim jer zavijaju ko kreteni retardirani. E, Aleks, ajde vam malo oladi, čoveče. Mislim, prvo, ljudi nemaju da se školuju, nemaju da jedu, ti imaš kuću s bazenom. Znaš kako me zabole što Viktorija nema para i da se školuje i da ne znam šta uradi. Znaš kako me boli uvo za nju i za njenu porodicu i familiju i njenu rasu. Znači, zna se, jednom Ganci, uvek Ganci. Kretančino jedna! Ja i ti od danas nismo zajedno! Ti raskidaš sa mnom? Da! Toliko, ti ne možeš sa mnom da raskineš, jel ti jasno? I ti ne zaslužuje da se sa mnom. Alo bre, vraći se vamo! Ne možeš ti sa mnom da raskineš, jel ti jasno? Slunova će sa mnom da raskine, jesi ti vidio ovo? Baš ga pretera, mater. Baš ga pretera. Šta ga pretera? Ne može ona sa mnom da raskine, bre. Pusti ti to. Bebo! Kako nije došla, pa zovite je, ne razumem. Razredni, pa pokušali smo, ne javlja se. Da li iko zna šta je sa njom? Razredni, nemojte da se nervirate, mislim, Viktorija će doći kad se smiri jednom. A i glupo je da sad prekidamo probu zato što je Viktorija tamo u nekom bedaku. Ali premijera je za 3 dana, mi nemamo glavnu glumicu, ja ću joj prekinem, nema ništa od predstave i gotovo. Razredni, možda ja imam jedno rešenje za vas. Ovako. Uloga Desdemone čini mi se da ima oko 161 repliku, a ja znam do sada oko 102. I eto, ja stvarno kao čovek osjećam potrebu da zamenim Viktoriju i da je pomognem, eto, odigraću umesto nje Desdemonu, kad se vrati, može ona da igra. Ne znam šta vi mislite o tome. Jer ne kapiram ko još ovo nosi, znači oko da ispravi istoriju i zašto? E, ja sam znala, si ti odvratna. Ali zli Jago za tebe malo jagne. Dobro, ili biste vi to mogli? Mislim, to je preveliki napor posle vaše bolesti. A, ne, razredni, nikako. Meni gluma nikada nije bila napor, nego zadovoljstvo. Eto, ja stvarno osjećam potrebu prema ovim divnim ljudima koji su me podržavali sve vreme dok sam bila bolesna. Da im ne propadne predstava, glupo je. Dobro, ništa, nastavit ćemo probe. Idemo svi na svoja mesta i da počnemo. Ajde. Halo? Ej, da, tu ti je aparat. To je ono što se zezam s njim. Šta histeriše čovječe, pa sve u redu sa aparatom, dođi po njega. Ajde, ajde, čao. Brate, ali ne kapiraš da to uopšte nije okej?
to Raša, odvaliću ga. Nije Raša. Ila! E, samo moment, Marče. Brate, jedno je da se zezaš, a drugo je da vređaš Viktoriju. Brate, kao prvo, Viktorija M što je ružna, M što je degen. Kapiraš? A kao drugo, ako nastaviš tako da me smaraš, neću te više ni voziti gajbi, pa ti vidiš šta ćeš. Oooo, a si me sad uzrujao, brate. Ja sad ne znam kako ću se vratim kući. Pa ićeš GSP-om ko poslednji seljak. Šta ćeš ti uložak? Volim? Neće uložak, neće. Okej. Aj mi odemo do... U separe, ajde. Uložak, a? Uložak. Koja si ti kučka, bre, ja ne mogu da veram. Šta ćeš ti misle da ćeš meni dovaljuješ te fazone za trudnoću, a? Jeli, bre? Gledaj mi u oči kad ti pričam! Pa ja nisam htjela da ti uvalim trudnoću, čoveče, ali razumeš, kasnilo mi je 2 meseca i našto sam drugo mogla da pomislim nego na to. U osnovom, Aleksa, zaboraviš da si ti taj koji je hteo bez kondoma, a ne ja. I šta je sad bilo, a? Vreme ti je se deraš na mene kao prvo. A to što sam te ja ostavio kao poslednju fuksu, to je tvoj problem, a ne moj. Čekaj, šta si mislila da ću ja tebe da ženim ako si trudna, a? Jesi ti normalna? Aleksa, ja sam samo htela da zajedno rešimo problem koji smo zajedno i napravili. Ti si se naravno izvukao kao prava kukavica. Da, tako je, bravo, Aleksa. Čekaj, sad sam ja napravio problem. Sad sam ja kriv, a? Pa ti da si trudan, Bog zna i čije bi to dete bilo. E, znaš šta? Crkni, Skote, ne zanimaš! Pa ne da se obraćaš više, mrš! Ajde, ti požuri. Čemu žurba, nema Viktori. Došla si? Šta radiš ovde sama, Viktorija? Ono što ste vidjeli, to stvarno nije ništa. Vi ne možete da zamislite šta su mi radili u prethodnoj školi. Ja sam morala da promenim 2 gimnazije. Zvali su me ciganka, gađali su me sitnišom. Jedan dečko mi je čak terao da 10 puta za redom pevam "Ciganka sam mala", da bi mi vratio mobilni novčanik. A profesori, da sam bilo šta rekla, bilo bi još gore, sigurno. Jer tamo nikoga nisam imala, nikoga kao što ste vi. Vi ste mi jedina podrška, stvarno ne znam kako bih bez vas. Da sam bar imala sa nekim da sedim. A Kuba, Viki? Tamo sam bila samo na letovanju, sa mamom i tatom i... Palo mi je na pamet da sebi smislim neku ulogu. Da me ponovo ne bi maltretirali i da bi mi bilo lakše. Pa nisu svi kao Aleksa. On je kreten. Jeste. A i ostali su ispali više glupi nego zli. Jeste, Viktorija, i... Vidi. Ovde više niko neće da te dira. Jo, pa... Mi se u stvari svi ovde gotivi. Jeste. Pazi, ja dajem glavu da je sve ono Lara izrežirala. Samo da bi dobila Dezdemonu. Znaš da ona sad igra Dezdemonu? Znate šta? To ćemo tek da vidimo. Povratak na bojno polje. A čekaj, ćete skinem ovo. Pa skinu ću. Ajde, Viktorija. A to mi nema došlo. Do večera sve mora da bude perfektno. Ili jasno? Pošto se Viktorija, nažalost, nije pojavila, Lara će ostati Dezdemona. E pa super, razredni. Mislim, žao mi je zbog Viki, ali ja ću se stvarno truditi da dobro odigram Dezdemona. Razredni, ja bih ipak ja da igram. Ako mogu. Pa dobro, gospodice Jovanović, gde ste vi? Da li znate kakav ste nam problem napravili? Meni je stvarno žao, razredni. Izvinjavam se. A, znate, trebalo mi je malo vremena da razrešim nešto sa sobom, jer
Imala sam veliki problem da pred novim odeljenjem priznam da sam Romkinja. Ali sada, kada znam da su tu pravi prijatelji, više mi nije toliko teško. I ako neko ima nešto protiv toga, ja bih stvarno želela da mi sad to kaže. Drago mi je da nemate tih besmislenih predrasuda. Nego, da nastavimo probu. Ne smem, Norudine! Moram da odustanem od predstave! Stani, Anđela! Ljudi, Ibrahimoviću, postoji neki problem? Pa, postoji. Anđeli je otac zabranio da glumi, zato što sam ja musliman. Pa šta sad? Pa ne znam, ja ću od svega do ovoga da odustanem. Besmisleno je sada sve. Ja sam se prijavio samo da bih više vremena provodio sa njom. Pa čekajte, čekajte, molim vas, Milkane, zadržite... Pauza, 10 minuta. Pa sad pauza. Nemoj da juriš za žensko, to nikad. Šta je bilo? Pa njen otac zabranio nam je da se viđe. Što ona pak? Pa zato što sam ja musliman i on ne voli muslimani. He! Ako te neko razume, ja te razumem. I ja sam ti tuđin ovde, kad ono izbio u Krajini, pa kolona krenula. Sedao smo Moskvića, baba, koze, ja. Ne prođe puno vremena, baba umrla za Krajinom, koza za babom, a evo ja sam ti osuđena život i rvemo se život i ja. I to ti je neki moj savjet, razumeš? Moraš da budeš muškarac. Kupi neki rahat, loku, ne znam, piće, zakuca na vrata kod čovjek, pa ako i on čovjek, razumeće te? Ali budi onako što se kaže, iskren. Neću da voliš devojku, brad. Nećemo pušit, no rodine, to smo već sa cigare apsolvirali. I umi se, nemoj tako da ideš musa, ajde, ajde. Šta sam ja rekao za tu zelenu površinu, a? Ne kaže tebi, Nurdine, njima ovo za građanje prave, a? Ajde, gledaj da mi ogrebeš Moskvića, pa ti otkinem nos. Ostali smo bez hotela, večeras je premijera, a do večeras je nemoguće učiniti bilo šta. Razredni, ja znam i Otelov tekst. Pa šta s tim? Pa sami ste nam govorili da su u Šekspirovo vreme muškarci igrali ženske uloge. Zašto sad žene ne bi mogle da igraju muške uloge? Pa uostalom, Anja može da preuzme Anđelinu ulogu, a pošto je toliko želela, Lara može da ostane Dezdemona. Imamo novog Otela. Svi na svoja mesta nastavljamo probu. Izvolite, ova tragedija ima da se odigra. Šta se traži i novi kostimi, novo sve? I evo srećnoga kraja ili novog početka. Predstave! Soveliću, šta radite vi ovdje? Psst, razredni! Ne obraćajte pažnju na mene. Kao da sam duh Hamletovog oca. Ili Hamleta. Nastavljamo dalje. Neka da Bog da naša ljubav i sreća rastu zajedno s brojem naših dana. Amin. Milostive sile, radost je prevelika. Neka ovo bude najveći nesklad za naša srca, vazda. Nije kraj, gospođo. Dezdemona najbolja. Uspeću da mi mavac zahvaljuje, da me voli, da me miti što od njega pravim velikog magarca. A uz to mu još kvarim spokojstvo i mir. Kako si lepa, Bijanka. Veruj mi, mila moja, upravo sam i htjela da dođem do tebe. A ja sam pošla u tvoj dom, Kasio. Kako si mogao da se ne pojaviš
cele sedmice. E, Aleksa, jel sad? Što si tako obučena ako si narator? Psst, ne obraćaj pažnju na mene. Vi predajte njemu. Bebo, malo glupije. Pa ne znam gde se zumira. Ali beb, daj. Tako. Vidi. Srce, tati. Ubij me sutra, daj da noća živim. Ako se otimaš, samo pola časa. Kad pristupim tome, nema zastajanja. Samo da molitvu još jednom očitam. A? Moment. Kako? Samo da molitvu još jednom očitam. Samo da molitvu još jednom očitam. Suviše je kasno. Samo pola časa. Samo pola časa. Idiote, mrtva sam već. Ruka! Zadivljujuća, svaka čast, bravo! Jo, direktorka, pa vi ste gledali? Nisam stigla da gledam, ali Milkan mi je sve ispričao. Kaže da ste bili savršeni, a predstava je tako relaksirajuća, tako umirujuća. Bravo, bravo! Uživajte, radujte se, uživajte u svojoj slavi i pobedi, a mi kasnije zajedno slavimo. Doviđenja! Milkane! Bebo, bilo si odlično. Sjajno. Bilo si bolje čak i od Lare. Bebo, ako je onaj poljubac bio glumo, onda si ti stvarno za Hollywood. Mislim, ja znam da nisam morao da glumim. Evo, ćemo kod mene, a? Običala si da ti svoje običanje ispunjavaš kao i uvek. Aleksa, mi smo raskinuli. A dobro, to je samo kratka pauza, mi nismo stvarno raskinuli. Hajde idemo uz neko vince, onako malo Bebo! Se opustimo. Bebo! Bebo! Moraš... Vidiš da pričam s njom debilu, jel? Vidiš da pričam? Dođi vamo, dođi! Znaš li šta je ovaj aparat snimio? Lara misli da je trudna. A šta misliš, s kim? Pa... Zeko? Zeko? E, još jedna borovnica, ili tako? Ma ne, htela sam samo da ti se izvinim. Meni? Pa da. Bio si upravo što se tiče Aleksa. Uvek si bio prijatelj prema meni, a ja ti nisam verovao. Pa dobro, mislim, ja sad stvarno ne znam šta da ti kažem. Ako kažem da mi je drago, ispašće da likujem što si ti raskinula s Aleksom. A neću. Samo mi je krivo što sam bila onako glupa. Ma nema da se. Vidi još od... Još pre nego što je Aleksa došao, ja... Hoću da ti kažem nešto. Nemoj da brineš, Zeko. On je stvarno bio uvek dobar prema meni, ali nije bio dobar prema drugima. Bebo, ja da hoću... On je mene prvi izveo. Prošetali smo, išli smo zajedno u bioskop, išli u restoran. On me je prvi poljubio. Bebo, ja... Ali... Zeko, da li razumeš da su moji roditelji njega prihvatili? Ma baš me briga ko je koga prihvatio, bre. Slušaj me, šta... Pokušaj me što ti kažem ovde. Ne, ne. Ti samo gledaš sebe. Samo ti pričaš svoje, a...
niti slušaš, niti vidiš šta god hoće neko ti kaže, mene tebe baš briga za to, baš te briga, ja se ovdje ubijem, ne mogu da izvalim jednu rečenicu 15 minuta, ne. Izvini, Zeko, pa nisam razuma. Ćao. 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 Da ste bili slatki danas na predstavi. Jesmo. Da li ja možda nešto prekidam? Ne, ne, ništa. Aha. Ćao, ja sam Nađa. Zekina devojka. Ja sam Teodora. Beba, Zekina drugarica. Valjda. Ha. Zekina drugarica, valjda. Blago tebi. Zeko, čekam te tamo. Evo, sad ću dođem da se prema. Ćao, mala. Bebo, aj budi dobro, pripazi na šank, ako nije problem. Vi ste pretpostavljam došli zbog izvinjavaca. Smirite se vas dve, tamo, držimo mobilni. Je? Kome je, izvinjavaca, bubnuo mi mobilni. Nastavi tekst! Dičo, pazi samo da te. Dobar dan. Dobar dan. Gospodin Stanković, pretpostavljam da ste došli zbog gospice Lore. Lore. Ne sme niko se pomena. A vlasti ti pite? Pa, mene tvoji... Ja, tvoji mene tebe. Dobar dan. Pa, dobar dan. Gospodin Stanković, pretpostavljam da ste došli zbog gospodice Lore. Šta mi je, izvini? Sad to nemam pojma. Šta ću da te prebijem? Izvini, ajde. Da vi nećete da počnete. Ne, nećemo, ne, nema kako. Samo se pričuje. Samo se pričuje. Tinko, ti se ne razume. I što mi kjerovi laj? Ja se izvinjam. Da li ti se dečko uđa ili ti se neđa, kapiraš? Bitno je da li će da ti spusti. Ajde, prestanite, molim vas.